Barice, vi ćete biti prije 10 kod mene, kontaž. Vidite, vadi. O, dobar večer, šta ima, kako je? Kako je Hrvatska omladino? Šta je to, bolan, to Franja ukino mesa kod vas? Da, čenga, majke ti. Popijte, bolan, nešto ufatit će vas meza. Bjeri. Jo, njegovi duhovitosti. Gdje je Fiko? Spava, kazuje da ga niko ne budi. Jel? A da ga ja probudim pa da mu kažem da si ti u talu s Hrvatima, a? Čenga, ja stvarno ne znam o čemu ti pričaš. Ne znaš o čemu pričam, jel? Od vama. Pa sad, ako ko bude poručio 10 upola s lukom, odmah mi zovnijete, jesno? Dobro, Čenga. Jel dobro? Dobro. U redu. Aj sad kaži Hrvatima nek razgule. Joj, Čenga, kako ću ja sad to... Ne znam, kaži im nek idu u Mostar, ne znam. Nemoj majke, Čenga... Litar bijelog, litar kisele i dani cijeloj kafani piće na moj račun. I da ne bude ladno, požuri majke ti.